Kome zdravo? Dobar dan. Ne mogu da te preskočim, da me ne bije maler. Pa svaku godinu nekako. Apsolutno more. Poslednji dan kako ide? Dobre, ha? Odlično. Odlično, super. Vreme nam ide na ruku, odlično je. Sigurno? Sigurno, 100%. Pa na moj da bude zaguba? Nema. Ha? Nema, kad se na kraju svede računica, ostane nešto. Koliko dana si ovde? Pa od 10. decembra, 20 od 10. svaki dan? Tako, svaki dan. Ladno, toplo? Pa ladno, toplo nema. Kad kreneš da radiš, nema biranje. Nema. Šta se kupuje? Koje pa, kupuje? Kupuje se sve. Sve. Sad, zadnjih dana sve ide. I ukrasi, i čestitke. Čekaj, čestitke još li su u modi? Jesu. A? Ove godine baš jesu. Prošle godine je bilo slabije, ali ova godina je... Ko kupuje? Pa uglavnom kupuju stariji. Deca, stariji? Deca ništa ne kupuju čestitke. Pa oni čestitaju Facebook. Pa nema veze, ali opet čestitka je čestitka. Pošto su ti? Čestitke su od 30, 50, 100 dinara. Sad smo spustili cenu i na 70. Samo da dođu. Tako je. Evo, gledaj. Ajde da kupiš čestitku. Hoćeš? Ćao, ja ti ne vidim. Skini naočare da se vidimo. Tako, ćao. Jesi me prepoznala? Opa, bravo. Ajde, mama, da kupi čestitku. Hoće li? Mama, hoćemo, kupimo čestitku. Šta hoće? O, evo to da ti kupim. Ne, to imamo na tonu. Imaj. Šta drugo? To mi je snaja od bratanca. A njoj sam deka. Ona kaže jednoga deka Neško. Jel deka Neško? Jeste. Skinta, a što su ti lepe na oče, hoćeš da se promenimo? Ja tebi ja dam ove? Ne. Nećeš. Ajde, čao, idem da radim. Ajde, dođi tebe da pitam, kako radnja radi? Radi, radi. A? Odlično. Sigurno? Sigurno, 100%. Juče i danas baš radi. A aktivno. Facebook, a ovo drugo čestitke? Slabo čestitke idu sad. Slabo ide? Ovo godinu najslabo čestitke idu. Ide više ove drangulije. Sad najviše idu sijalice, baloni, figurice neke, tako. Čestitke slabo. Dobro. Ajde da čestitamo novu godinu. Šta će nam bude najvažnije u sledećoj godini? Da smo samo živi i zdravi, ništa više. Da smo živi i zdravi. Tako. Tako je. To je najbitnije. To je najbitnije. Baš tako. Jesi Piroćanac? Piroćanac, normalno. Da. Vamo smo sve familijarno. Sve Piroćanci? Sve Toskići. Toskići? Toskići, tako je. Familija Toskići. Ajde, srećna nova godina. Hvala takođe. Ajde da ste živi i zdravi. Ajde. Čestite novo. Šta? Pa da najviše zdravlja, sreće. I veselja. Normalno, veselja, normalno. Zdravlje. I ljubav, i ljubav. Ljubav i deca da se rađaju. Tako je, što više dece. Da. Ajde, Toskići, idemo dalje. Ko je još Toskić? Sve Toskići ovamo. Dečko, kako ide radnja? Pa, sad je dobro. Ide li dobro ili? Ide. Ide. Nisi gubio vreme? Nisam. Šta je išlo najviše? Šta ti je ovo? To. To. To? Uh-huh. To ti je sprej. A, za pisanje, da. Dobro. A ove kape idu li? Idu. I ti si Toskić? Ja sam Toskić. Al Alvera. Kome čestitaš ovog godina? Imaš i devojku imaš? Imam. A? Jednu ili više? Jednu. A šta ti znači ova crtica dve pozadnje? Što oni su tri? Pa ne znam. To li je znak neki? Ne. Ne? Ovako, što su? Iz dosade. Dobro. Kome čestitaš ovog godina? Pa ne znam. Svima koji slave. Svima? Svi slavimo. Šta najviše želiš? Ništa. Tebi i devojci? A. Radiš li? Ne radim. A? Ne radiš? Školu učiš? Učiš školu? Učim školu. To, care. Šta učiš? Ja, polimer sam u pedagošku, prva godina. Na srednju stručnu, bravo. Učiš školu. Da ne zavisiš ni od koga. Pa ćemo te ženimo. Pa, nemoj se žališ. Nemoj se žališ. Ajde, srećno. Živeli. I ovo li je Toskić? Nije Toskić. Nema veze. Gospodja, ponovo vi, kako ide posao? O, kome? Gledaj ga. Zvolite. Pa ne, hvala. Ajde, zvolite. Kako ide posao? Ko je šef ovamo?
Ja? Ja sam glavni. Šefe, kako ide posao? Pa da sad super. Ha? Super. Stvarno li dobro ide? Da, će bude ova nova godina, ja mislim, bolje nego prošle. Šta prodaješ najviše? Dobro, ti imaš različitu robu. Kesice prodajemo za paketiće. Kesice idu. Kako su vam ove obične čestice? Evo, vidite. 50 dina. Imamo čestice. Obične imamo muzičke čestice. Muzičke imaš? Pa da. Bravo. Pa imamo muzičke čestice, imamo obične čestice, imamo prskavice. Hajde da čestitaš novu godinu. Kapice. Idu kapice, a? Super. Hajde da čestitaš novu godinu. Biće ova godina super. Sljedeću. Da, da budemo živi i zdravi sljedeće godine. Daj Bože. Aj živjeli.